Miljane, dobar dan. Dobar dan. Nismo se skoro videli. Ovo je prvi put ove godine da dolazim. I ovi neki utisci o Toplom dolu su tako dosta raznoliki. Kad gledam politiku, kad gledam koje sve koriste Topli do u političke svrhe, kad gledam odbranimo reke Stare planine, kad gledam, ja nosim onu majicu koju si mi dao, ja volim Topli do, ja volim Topli do. Tako da, taj deo mi je kisao. I skoro sam se sreo sa glavnim junakom te priče na pijaci i baš smo se sukobili. Ovo poslednje što sam čuo samo potvrđuje sva moja saznanja, a pre svega bazirala su se na razgovoru s tobom, jer tebi verujem, o tome ko je sve pokušao da isposluje u svoje svrhe Topli do. I sad kad se sve to bude, svako na svoju stranu, ostaćeš ti, ovi ljudi gori koje i oni koji vole Topli do. General. Ne moraš se složiš sa mnom. Možda kažeš ne, oni su to i to. Mada sam ja stalno govorio i citirao, ajde da kažem tvoje reči, da taj broj jedan i taj ekološki ustanak, da oni nisu branili Rekitsku reku, da ste branili ti, tvoj otac, tvoj brat i svi ovi toplodolci ovde. Ali to je prošlost, međutim iz te prošlosti, kad sam ja govorio da će neko da iskoristi to na drugi način, svako iskoristi na svoj način, a ti si ovde u Toplom dolu. Pa generalno, možda si u pravu. Najbitnije. Ali mene ovo smeta, ne mora da tebi bude uopšte važno. Zato sam i počeo tako. A, da se razumemo, jedna stvar. Topli do, Toplodolsku reku, su odbranili Toplodolci. Temštani, znači okosnica Toplodolci, komšije Temštani, a nekolicina ljudi iz našeg komšijskog sela Zaskovaca, nešto iz tamo sela Dojkinci, mislim, ne nešto, nego predsjednik mjesne zajednice Dojkinci Ivica je apsolutno uvijek bio ovdje, ne samo tad, nego i bilo kad sad, kad god se radi nešto u selu, kad god radimo nešto što ima veze sa Toplim dolom, kad god pustimo objavu, on je tu čovjek. I nekolicine ljudi iz ORSP-a. Ali i ljudi, moram da dodam, izvini, dolazili ljudi, su kod mene, pravi ljubitelji prirode van tako prirode. Tako je, nekolicina ljudi iz ORSP-a, ali onih ljudi koji su ostali, ono što su bili i pre politike i pre izbora, oni ljubitelji prirode, ljubitelji planine, ne ovih koji su išli da se bavi politikom. Što se mene tiče, ja sad na ORSP gledam ovako, imate dve grupe ljudi, oni koji su ostali, to što su ostali, što čuvaju, da kažemo, zaštitni znak ORSP, zbog čega rade? Je on nastao. A šta rade čuvajući? Pa... Napravio si dramsku pauzu. Pa napravio sam dramsku pauzu, konkretno, kad kažem, ORSP, mislim, na jednoj strani Aleksandar Panić, Milan Pešić i još tu nekih ljudi, i s druge strane su ovi koji su otišli u politiku. Znate sad. A ova ikona njihova? A ova njihova ikona? A njihova ikona? Pa dobro, taj koji je predvodio sve iz Temske. Ovaj što... mislite na Aleksandra Ivanovića Ćutu? Pa da, ja ne zaslužujem više da ga pominjam. Pa dobro, sad. Okej. Mislim na Aleksandra Ivanovića Ćutu. Otišao je u politiku i to je to. Šta ja da... Dobro, on sad ima svoje ciljeve, ali sam hteo da kažem ko je izronio iz Toplog dola i ko je u stvari bio ovde, jer znam, tako, bio sam. Tako.